Regionalno pozorište u Novom Pazaru najavilo je predstavu pod nazivom Deja Vu, a u pitanju je komedija. Očigledno da je ovo veliki iskorak za regionalno pozorište. Posle 5 dugih godina konačno imamo opet reditelja u našim aktivnostima. Ovo je samo nastavak rada koji je započet u Šapcu. Već 3 nedelje ovaj glumački ansambl se nalazi u Šapcu. Često smo bili u kontaktu, išli smo, brinuli smo o ovom projektu zajedničkom. I evo, zadnja nedelja rada je u Novom Pazaru, sada smo mi domaćini. Mislim da i Pazaru više i publici našoj, oni su navikli na nas, vole nas, poštuju nas, znači zbog njih i postojimo i dalje, ali prosto to je ono što fali pozorištu, ozbiljnom pozorištu, da imamo znači stariju generaciju, mlađu generaciju. Premijera će se održati 10. juna u ponoć, kako kažu, cilj im je obogatiti repertoar pozorišta, te se nadaju da će u tome uspjeti.